Ćao, čao, zdravo, zdravo, sa vama Nenad Dodanović i danas ću da vam pokažem kako napravite 3D tekst od običnog teksta u Photoshopu CC. Sada ćemo da vidimo ovako. To je jedna osnovna, da kažemo, funkcija, mislim u CC verziji pre, je osnovno ovde kao opcija 3D. Sad ćete vidjeti, veoma jednostavno. Dakle, uzet ćemo Type tool i napisat ćemo recimo samo tekst. Dakle, evo ovako, imamo tekst i recimo da ga obojimo u... nećemo ništa ga nećemo ga bojiti, ništa. Sad ovako, za svaki slučaj napravit ćemo kopiju ovoga i sakrit ćemo donji layer. Ići ćemo na Rasterize, znači desni klik na layer i Rasterize type, da to napravimo ga u običan layer, tako da budu pikseli, a ne slova. Idemo 3D i new, evo ga ovde, new 3D, sekund, ovako. Sad ovako, pošto meni je bio Cinema 4D mnogo zahtevan za računar, tako da mi je ova funkcija bila najbolja za sada što sam mogao da uradim. Sad imamo ovde ovih 5 funkcija koje nam dozvoljavaju da manipulišemo s ovim tekstom. Sad ovako, zeleni nam povećava i smanjuje ili možemo da iskrivimo tekst, kao što vidite, prilično jednostavno. Dokle na strelicom pomeramo gore dole. Ovo je rozi, crveni, kako god, da dovećamo, nam pomaže da ga raširimo ili skupimo taj tekst, potom da ga izrotiramo, dakle recimo, kako ćemo, ajde bude ovako. Dakle, samo 2 put kliknete, to jest jednom kliknete na tekst i sad on vama tu daje sve te opcije. Da, nisam rekao, imate ovaj plavi, jednom kliknete samo, i plavi vam daje, mislim, dubinu, sad ćemo da proverimo samo, da, evo vidite, što je poprilično korisno ukoliko napravite kao smart object i pomerate ga. Dobro. To vam je kasnije dobro za kad imate više layera. Sada da vidimo, na primjer, što se tiče ove kamere gore, ja mislim da je ona za svetlo. Evo ga. Sad ovdje možemo da podešavamo kako će, pod kojim uglom da ide osvetljenje, to je senku, kako da udara svetlo. Evo recimo ovako. Potom, da vidimo šta li još mogu da uradimo. Mogu bi se malo da izmenimo samo strukturu teksta. To ćete ovako ići, znači ovaj četvrti i sad tu imamo ove njihove po defaultu. Sad recimo uzet ćemo ovaj crveni. Suviše mi nekako šare, možda ovaj. Ne, i dalje mi je. Više jako, ali imate ovdje jako lepih
nekih, da li su gradijenti ili kako bih već nazvali. Samo bukvalno pronaći koji vam se svidio, ali ajde da ostanemo pri originalu, kao što je bio, tako stavit ćemo da je crveni. Druga boja možda nam bude recimo, nećemo tako nešto sigurno, nećemo uopšte dirati tu boju. Dakle, sad ćemo da vidimo. Shine, reflection. Se malo da zaokrenemo, da vidimo na čemu stojimo. Dakle, pomerimo. Ako ćemo da ga približimo malo. Ako bi bilo dobro radi ovog dalje manipulacije što bi radili. Sad ćemo da vidimo ovako. Stavit ćemo, recimo da odvalimo neku boju. Evo sad koju. Dobro, u suštini kad nađete gradijent koji vam se svidi, odaberite ga. Sad ovo je za sredinu ovu što punimo. Njega bi mogli, na primjer, ako stavimo sivu, tako nešto. Suviše jako, ajde recimo ovako nešto. Ne, ovo je providno, to mi se ne sviđa. Mislim da ovo je također providno. Nešto sivo, srebrno, da bude kao... Mislim da ovako ovo okej. To ćemo da ostavimo. I da vidimo šta bi mogli. Sad s ovim ove vrednostima se naravno klasično možete igrati koliko želite. Dok ne dobijete ono što ste tražili, da kažem. Vidimo sad kada da smo... spomirali. Evo. To. Evo recimo ovako nešto. Ćemo da ima samo ovaj oblik malo. Izmenimo. Ne. Mada. Ne sjećam tačno koji sam koristio za tekst ranije. Da vam nešto tako deluje. Ne. Grešim.
Imate stvarno jako puno i jako dobrih funkcija ovde. Samo što sve zavisi od teksta i položaja kako ga stavite. Dakle, recimo, ja mislim da nešto od ova dva je bilo... Recimo da je ovaj. Sad ovde podešavate dubine, da li ide ka vama ili iza, ali to nećemo da diramo, vratit ćemo kao što je bilo. Tako nekako. Recimo da je za sada to. Tu možemo još da vidimo ovako što još. Što se poigramo. Sa ovim. Mada tu je sve već koliko toliko urađeno. Ovo je najbolje ukoliko napravite smart object pa onda na njemu da radite šta god da se ne gubi kvalitet, ali evo za ovo početničko ovako je dobro i ovo. Evo recimo da smo sad zadovoljni sa ovim što smo dobili, mada još mogu ovo sivo da promijenim, ostaje tako kao što jeste i samo idemo ovako, sakrićemo sve ove efekte što smo stavili i idemo render. To jest ne idemo na render, nego Rasterize 3D. I evo sad smo trenutno dobili ovaj ovdje tekst koji nećemo, rekopiramo. I evo sad smo, dakle dobili smo od ovog teksta, smo dobili ovaj dole. Naravno sad smo mogli mnogo više da ga iskrivimo, da mu damo debljinu i sve ostalo kao što smo vidjeli, ali da kažemo da je ovo taj neki početak. Sada na ovo bi mogli možda dodamo neka svetla, pozadinu i tako dalje. Tako da imamo, na primjer, ove fractals, slike jako dobre. Daću vam link za sajt gdje možete skinete jako puno ovakih pozadina. I sad, ukoliko imate ovako neke boje i crnu pozadinu, samo stavite na blending mode da ide na screen. Tako da ćete dobiti sliku, izgubit ćete pozadinu, a ostavit ćete suštinu. Tako da, recimo, evo, recimo, da povećamo, smanjimo ovako nešto, taj tekst malo. Evo recimo ovako nešto. Sad vam je već suviše dva, bolje samo jedan da koristimo. Mogli bi, na primjer, sa Clone Stamp toolom da uzmemo ovaj ovdje gore, što mi se poprilično sviđa. Dakle, ne. Clone Stamp tool. Dakle, veličinu ćemo da povećamo. Više. I uzet ćemo ovaj. Recimo tako, sad kažem, sa tim fractal možete mnogo da se igrate i jako dobre efekte da dobijete. Evo kao što sam ja ovdje sam skinuo, mislim da su ovo 1 ili 2 paketa. Tako da ima raznih i boja i oblika i svega ostalog. Pa evo da vidimo da uzmemo neki drugi, možda neki plavi, ajde. Evo nek bude ovaj.
raširit ćemo ga. Shift i Alt da se proporcionalno rašire. Sklonit ćemo ovaj crveni i naravno opet isti koraci su da ide samo na screen. Sad crveni se mnogo bolje uklopio pošto su i samo slova crvena. Dakle, to su prilike tako, ali vidite, ovo sve što mi ide preko teksta i to je suština, da kažem, tih fraktala, fractals, kako već iz ovu, tako da ne morate da pravite nikakve posebne efekte, nego već imate gotovo napravljeno. To možete još da napravite kao svetlosnu liniju, ali možemo da probamo. Će biti nešto idealno, ali ćemo probati. Stavit ćemo ovako. Ispunit ćemo sa crvenom bojom. Ići ćemo ovako rasterize layer. Idemo na Warp tool. I malo ćemo ovako da ga izdužimo. Izvučemo sredinu tu neko. Recimo ovako. Malo ćemo da ga sužimo. Evo, ne zašto. Ovako. Ići ćemo ovako na efekte i outer glow. Stavit ćemo crvenu boju. I recimo, sad ćemo vidjeti samo koliko ćemo spread. Pa, tako nekako prilike. Ćemo ovako ovdje. Dobro, otvorili smo boju. Samo ovako rasterize layer. I imamo tu crvenu liniju. Sad mogli bi možda da je malo zamutimo. Tako da idemo filter, blur, Gaussian blur. Sad ćemo imati samo koliko. Ovako nešto. Stavit ćemo ispod teksta. Tako. Nadam, u suštini sa time se možete igrati jako, jako puno. Evo recimo ovako nešto. Sad kao kažem, kao što sam spomenuo, to je sve na vama da se igram, ali osnova nam je bila ovde, trenutno što smo radili. Dakle, da ćemo da grupišemo ove dve linije, sklonimo, da od ovakvog osnovnog teksta, ovog, da dobijemo ovaj tekst. I eto, to je to. Pozdrav!